Šta se krije iza jedne najlon kese? Naftna bušotina. Zapravo mnogo njih. Šalju naftu preko naftovoda sve do rafinerije gde se pretvara u polietilen, glavnu sirovinu koju koristi fabrika KES. Kamionima se razvoze po prodavnicama, a potom i deponijama, zatrpavajući nas sve više i više. Zato koristite Ceger, mnogo ekonomičniji, lepši i brže razgradljiv.